Otplovio panonski mornar. Neko to od gore vidi sve. Bio je odraz naše duše. Otišao je nošen dahom sna. Ovo su samo neki od naslova o kojima razgovaram ovog jutra sa Robertom Čobanom, novinarom, direktorom izdavačke kuće Color Press Group. Dobro jutro. Hvala najlepše što ste ovog jutra naš sagovornik i odmah na početku da vas pitam. Vi ste sinoć bili u svom Novom Sadu sa svojim sugrađanima, upravo na trgu gde su se Novosađani opraštali od svog đoleta. Naša Sanja Ignjatović-Eker izveštavala je tokom cele večeri iz Novog Sada. Gde ste bili u trenutku kada smo svi dobili tu vest, negde u 5 minuta? Ja sam se, da, vraćao sam se iz Zrenjanina, bio sam sa kolegom u Zrenjaninu i kolega mi je rekao da se po bolnici pričalo još neko popodne dok ta vest nije zvanično objavljena. Naravno, niko od nas nije mogao da veruje da je to zaista stvarno, kao i uvek kada takve vesti saznamo. I onda, naravno, otišao sam do firme da završim neke poslove i neko je već podelio to da poziv da se Novosađani okupe u 20 časova. Ja sam ga isto podelio na društvenim mrežama, kod mene, na svim društvenim mrežama i puno ljudi je zvalo i zaista je puno ljudi došlo i negde razgovaralo se kada je umro Oliver Dragojević, način na koji se Split opraštao od njega. Đole Balašević nije bio osoba koga ste mogli da vidite u gradskim kafićima, kafanama, ne znam, da igra karte kao Oliver Dragojević sa taksistima ili, ne znam, Dino Merlin koga uvek vidite. On je živeo zaista neki dosta povučen porodični život, ponekad ste mogli da ga sretnete na keju kako brzo hoda. Međutim, to što su ljudi osjećali prema njemu, samo eto, videvši ga možda jednom godišnje na tom koncertu za Bogojagodinsku noć, ova sugrađanka je pomenula, je bilo toliko snažno da se to juče pokazalo na Trgu slobode. I sad imamo sve dnevne novine prišu o odlasku Balaševića. Danas donosi tekst "Otišao je nošen dahom sna". Mira Banjac kaže "Veliki čovek, velika žalost, otišao je neko za koga ćemo dugo i dugo tražiti jedno takvo mesto". Dušan Kovačević, Đorđe Balašević je posle Mike Antića sigurno najveći pesnik Vojvodine. Nije bilo orkestra koji nije znao skoro sve njegove pesme. A šta ste vi pomislili u tom trenutku? Koja misao, koje sećanje na Balaševića vam je prvo prošlo? Pa, prosto, to je čitav film vam tada prođe kroz glavu kada ode neko koga toliko dugo poznajete, s kojim ste sarađivali, ne znam, setio se, to sam podelio na društvenim mrežama, novu godinu 2002. na 2003. smo dočekali, moja supruga, ja, kumovi i prijatelji kod njega u kući i on je i tada uvek je bio duhovit, uvek izbijao šale, rekao je, evo, kaže, trenutno je najveći reper belac, to je bio Eminem tada, najveći golfer Tiger Woods crnac, a ja slavim, ja dočekujem novu godinu sa Robertom Čobanom, mora da će bude kraj sveta, pošto smo pre toga imali neke zategnutije odnose. Zaista uvek je bio, i kada ste radili sa njim intervju, ako biste ga slučajno negde seli, uvek je bio duhovit, tu je svaki moment s njim je bio neka anegdota. Odlazak Balaševića pogodio je sve u regionu i evo sad za kratko samo da vidimo kako se Dino Merlin na koji način se oprostio od Balaševića. Volim februar i bijele zimske vragove, u svakom snijegu vidim i se tragove, tragove veliki stopa. Broj 40 i kosna, kako u nezaborav odlase. I ceo region je u suzama i Balašević imao posebnu ulogu u regionu, posebno 90-ih godina. Mi ćemo nešto kasnije razgovarati sa Zoranom Predinom i tim prvim koncertima u Sloveniji, tu su koncerti u Hrvatskoj, u Sarajevu. U Zagrebu smo juče mogli da, sinoć već mogli vidimo da se pale sveće i pojavio se dirljiv natpis inspirisan stihovima da mi je još jedared proći ilicom, pa da bećarac našvrljam ćirilicom. I oni su našvrljali bećarac ćirilicom u Zagrebu. Kakva je uloga bila Balaševića u našem regionu? Pa Balašević je i pre tih 90-ih, znači i 80-ih, dok još postojala Jugoslavija, i do današnjeg dana praktično bio jedna od retkih, ako ne
i jedina, možemo možda nabrajati, na prste jedne ruke koliko je bila zvezda koji su bili u toj meri omiljeni i obožavani svuda. Bilo to Skoplje, Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Virovitica, ne znam ko je pevao, ili bilo koje, ja sam recimo iz Bača u Vojvodini, on je nekoliko puta održao koncert u Baču koji ima 5000 stanovnika i tako. Znači, na Sarajevo, sjećamo se njegov prvi koncert nakon rata, mislim, 97. da je imao koncert u Sarajevu i ono što možda mlađe generacije se ne sjeća, a mi stari sjećamo, imam sve njegove ploče iz 80-ih, on je u tom nekom društvenom smislu, pa i političkom, moram da kažem, i pre 90-ih, često ga vezuju ljudi samo za Miloševića, za pesmu 90-te i i živeti slobodno, ali on je i pre 90-ih, znači 80-ih godina, opevao mnoge, predvideo mnoge stvari, naravno pevao i Samo da rata ne bude i ne znam, ona pesma Sugar Rap i neke pesme koje su se osvrtale na zbivanje u Vojvodini 88. na antibirokratsku revoluciju. Znači, zaista sve je u svojim pesmama rekao. I prosto, kako koja generacija ga pamti, naravno neki ga pamte više po romantičkim pesmama, neki po tim pesmama koji i danas u kafani pevamo, koji, kako je neko rekao, svaki orkestar i zna, ali malo je ljudi koji su na taj način prožili, uspeli da prožmu naše živote kao on. Ne znam, nama je, mi smo na svadbi, nam su nam tamburaši svirali Sandri Meni poslednje Laloški valc, njegovu pesmu koja je bila aktuelna tih godina, 2003. Zaista, imali smo prvu Food Talk konferenciju na Salašu 137 2013. kada smo ga pozvali i on je stvarno došao, nije volao često da se pojavljuje ni na konferencijama, ni na takvim događajima, ali došao je da piše o hrani svog detinjstva i mislim, pronaći ćemo negde taj snimak, pustimo ga ponovno. On je najlepše opevao hranu. Da, on je najlepše opevao tu hranu kroz pesmu Ali se nekad dobro jelo i kroz mnoge druge, ali ovde, kad slušate njega kako priča, znači ne kako peva, nego kako priča o tome i koji je to broj anegdote i duhovitosti, koje su to tačke koje svi mi, naročito ljudi iz Vojvodine, osjećaju u nekom svom, u svojim nekim genima i u svojim životima, to je zaista, moramo da kažem, da je bila privilegija biti njegov savremenik i to slušati uživo i imati ponekad prilike da se družiš sa njim. Nekad sam pročitao juče da je prava umetnost kada neko zna da vas pričom nasmeje, a onda kroz nekoliko sekundi kasnije rasploče, možda baš i kod vas. Koliko je Balaševića koštala u životu ta njegova prisutnost u celom regionu, ali upravo i ta njegova priča. Koliko smo se ogrešili o Balaševića? Mnogo smo se ogrešili o Balaševića i neki su se jako ogrešili o Balaševića i sad možda nije momenat da pričamo o tome, ali neki televizije nisu mogli juče da nađu snimak mlađi od 12 godina. Znači, na nekim televizijama on 12 godina se nije pojavio. Ali interesantno je, mislim, treba i o tome pričati. Interesantno je kako je hrvatski javni servis reagovao. HTV2 je odmah pustio, znači negde već u pola osam, ja mislim, da su pustili specijalnu emisiju. Naše televizije su uglavnom kasnije se sve isto priključila, ali bilo je na momentu tužno vidjeti to da mnogi televizije nemaju ni jedan njegov snimak od proteklih 10 godina. Znači, da onda mnogim televizijama nije mogao ni da kroči. Mi znamo 90-ih kako to izgledalo kada je on zaista bio antiratni aktivista u punom smislu te reči i na svojim koncertima i kroz pesme. Mislim, pesma Čovek sa mesecom u oku je zaista hor Danike Matić-Marović. Mislim da je to bilo u Sava centru 93. dan danas. Kada pogledate taj snimak na YouTube-u, vi se naježite i kažete, zar je moguće zaista bilo da je u Miloševićevoj Srbiji on stvarno to mogao da održi koncert sa tom pesmom. Ali to ga je naravno koštalo. On je na brojnim televizijama bio zabranjen decenijama, godinama, proziva na naslovnim stranama neki tabloida uz najružnije epitete. I to je ono, mi znamo kakav je bio Đole, a po tome ćemo videti kakvi smo bili svi mi ovih 30-40 godina. A šta govori o nama podatak i da su poslednje Đoletove pesme bile zabranjene na većini radio stanice? Mogli smo da ih čujemo samo na YouTube-u i na 2-3 televizije? Pa jeste, on je negde protekli nekoliko godina, osim tih koncerata na Bogojavljansku noć. Mislim da je pre 3-4 godine imao ove novogodišnje koncerte poslednji put u areni u Beogradu. On se dosta
neki način povukao, povremeno je izišao sa nekim singlom, sa nekom pesmom. Te pesme, ako su imale političku notu, naravno su bile zabranjivane na većem broju televizija. Naravno, danas ga svi žale i treba da ga žale, ali često se pokažemo da smo takvi. To smo videli, pogledamo naslove strane o Zoranu Đinđiću pre atentata i pogledamo koliko je ljudi došlo na sahranu. Često se mi setimo kad neka takva osoba ode i kad nas napusti, koliko je ona bila vredna i zaboravimo šta je sve o toj osobi govoreno i pisano. I sada, upravo ćemo sada vidimo i šta se pisalo kada je reč o regionu. Naime, oglasili su se i poznati i političari. Crnogorski političar Dritan Abazović oglasio se na Twitteru. Kaže, želim monacu Panonskom mornaru u njegovoj večnoj plovidbi. Učio nas je da živimo slobodno okićeni perom sokola za urok protiv okova. Poručio je Dritan Abazović svojim pratiocima na Twitteru. Jadranka Kosor, nekadašnja predsjednica vlade Hrvatske, također se oglasila na ovoj društvenoj mreži. Napisala, kada ti je zagrebačko srce odjednom i iznenada u Novom Sadu, jer srce ide kud ga srce vodi. Zoran Zaev također je imao svoju poruku. Naime, premijer Severne Makedonije napisao je, Balkan večeras tuguje za Balaševićem, napuštanje Đorđa je samo fizičko, njegov duh je tako velik da nikada neće izbledeti ili biti zaboravljen. Ostavio nam je veliko naslađe, muzičko, društveno, kulturno, ljudsko, slava mu. I ovo su neki od ličnosti iz regiona, političari u regionu koji su se oglasili na ovaj način. Zaboravio sam da kažem da su i u Sarajevu pale sveće za Đorđa Balaševića. Ono što smo mogli da pročitamo kasno sinoć i jutros jeste da postoji taj poziv da se večeras u 20 časova ispred Sava centra okupe Beograđani, svi oni koji žive u Beogradu, i da paljanjem sveća se i oni na ovaj način pozdrave od Balaševića. Ima nešto u tim njegovim koncertima. Poslednji koncert, to su koncerti koji su prodavani za svega nekoliko sekundi. Absolutno, to su, ja mislim, jedini redovi koji su poslednji godin. Tapkaroši su tu, da. Ja sam za prijatelje iz drugih republika, pošto neke karte sam kupio sam, neke karte sam dobio, ne znam, od Olivere, i onda stalno neko tražio karte. Ja sam imao svog tapkaroša godinama za Đoletove koncerte beogradskog, od koga sam kupovao karte, jer ljudi prosto ne mogu da veruju da ja ne mogu da im nabavim karte za Balaševiće koncert, i onda smo kupovali karte i stvarno proteklih nekoliko godina. Zaista svake godine smo bili. I poslednji, znači, to je Bogojavljenska noć 2020. Znači, pre juče je bilo tačno godinu i mesec dana od tog njegovog posljednjeg nastupa. Bili smo na koncertu i sećam se nekako zaista da je bio utisak na tom koncertu kao da se oprašta. To je bilo neposredno nakon onih zdravstvenih problema koje je imao u 2019. I na neki način mi je drago što sam to prisustvovao. Juče smo komentarisali da svako od nas ima taj neki svoj koncert Balaševića. Ili je to neki prvi, ili kada je se zaljubio na nekom koncertu, ismejao se ili pokisao. Imamo tako i takve koncerte. Koji je vaš taj koncert, a da nije taj poslednji? Pa da, taj poslednji i nekoliko poslednjih su zaista bili nešto što je bio ritual, ali gotovo obred. Sve svoje neke rasporede, putovanja, skijanja, poslovne rasporede smo tempirali po tome da 19. januara budem u Novom Sadu. Ostaće mi upamćen, recimo, njegov koncert na Štrandu 2004. koji ima u Novom Sadu, u Srpskom narodnom pozorištu, mislim, isto nakon što je snimio album muzika za film, ovaj film koji su radili. Sećam se koncerta njegovog u Budvi, mislim da je bio 2001. ili 2002. Ovo je sad Pula što gledamo. Pula, da. Zaista, to su bile sve neke situacije koje vas vezuju za neke životne periode, za osobe s kojima ste bili na koncertu, mesta na kojima ste bili. Svake godine u Novom Sadu, sad na Bogojavljensku noć, videli smo i transparente, i stvarno uvek je bilo gomila ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz drugih delova Srbije, i to je... A nema priče o Balaševiću bez priče o Oliveri Balaševići. I oni su i
kao porodica uvek zajedno istupali i Đole nikada nije propustio. Mislim da skoro da ne postoji intervju gde se ne pomene njegova Olivera i kakav je zapravo ona imala doprinos. Pa i u ostalo mnoge pesme je i posvetio i možemo da pretpostavimo da ih je posvetio čak tamo i gde se ona direktno ne pominje imenom. Smo na mnogim mestima mogli da naslutimo da misli na nju i prosto ta njihova ljubav i ta njihova veza i ona kao njegova inspiracija, misli da će to biti još predmet puno razgovora u budućnosti. Sada i politika današnja naravno donosi tekst o odlasku Balaševića, odlazak panonskog mornara. Kaže, deco, nije važno koliko ću ja pesama pevati, već koliko ćete vi pevati, govorio Balašević, jugoslovenski kantautor i pesnik. Panonski mornar, autor stihova o Vasila Dačkom i pesama Računajte na nas. Rekli smo negde pred početak ovog gostovanja da očekuje da su gradske vlasti u Novom Sadu rekli da će biti proglašan dan žalosti na dan sahrane Balaševića. Da, zastave su odmah juče bile na Trgu Slobode puštene na pola koplja. I negde se, mogli smo po nekim portalima da čitamo informaciju da se očekuje i dan žalosti na teritoriji cele zemlje. Sad, kako treba da se oprostimo od Balaševića? Pa, videli smo spontano kako se desilo juče okupljanje. Naravno, moramo da kažemo, čovek je očigledno po informacijama koje je imao umro od COVID-a i ne smemo da zaboravimo koliko god nam je zaista teško i bol da se nalazimo i dalje u pandemiji, kao što smo komentarisali kada se Dorćolo praštao od Džeja pre nekoliko meseci i kada se, ne znam, Srbija opraštala od Patrijarha. Moramo svi tu da sačuvamo. Ja sam juče naravno se pojavio na trgu, nosio sam masku, ali pa prosto minimum. Ako odlazite, ne znam, na sahranu, ne znam kako uopšte predviđeno da se to sve desi, ali minimum toga je da nekog opreza da ponesete masku. Mnogo, zaista mnogo ljudi, gotovo svi segmenti stanovništva su izgubili nekog svog jako dragu. Nekom je bio Patrijarh jako važan u životu, nekom je bio Džej jako važan u životu, nekom je bio Đorđe Balašević. Svi smo izgubili neke velike ličnosti svog života i to mora zaista biti opomena da i dalje budemo oprezni, da i pored zaista sjajnih rezultata koje Srbija ima u vakcinaciji, nije kraj. I kraj je tek kad sudija svira bude kraj. Mi smo Srbi često poznati po tome da proglasimo kraj utakmice 10 minuta pred kraj pa izgubimo. Bez obzira na i na bol i na sve osjećanje, prosto mislim da moramo i u ovom slučaju i Beograđani večeras koji budu dolazili, kako si rekao večeras, pred Sava centra u 20 časova, da svi moramo da vodimo računa da se to ipak dešava u sred pandemije i da ljudi dalje svakodnevno umiru i da brojke rastu i prosto u ostalom sve te smrti su na neki način bile vezane uz ovu pandemiju direktno ili indirektno i to, mislim, moramo biti i u svojoj boli, u svojim osjećanjima ipak i odgovorni. I juče, sinoć zapravo, među nama smo razgovarali sa Đoletovim kolegama, prijateljima i sada mogu da se setim, ja mislim da je Kiki Lesendrić prokomentarisao, ne bi voleo Đole da pričamo više duže o njemu od jedne večeri. Šta mislite da nas, a vidi nas sada od nekud sigurno, šta bi vam rekao? Pa on je naravno bio uvek i autoironičan, ironičan i sarkastičan. Sigurno, svi ti ljudi tog profila ne vole kada se priča o njima i vrlo često kada za života se lepo priča o tim ljudima, oni kažu nemoj da mi držiš opelo dok sam živ. Tako da mislim da prosto u svema treba naći meru, ali teško je sigurno ljudima naći meru i ta spontano se juče videla na Trgu Slobode. Ti tim ljudima nisi mogao ničim da zabraniš da se oni juče tamo pojave. I treba da se pojave i večeras ispred Sava centra Beograđani, zaista, međutim, naravno, uz nije floskula, zaista uz sve mere koje treba da poštuju. Hvala najlepše što ste ovog jutra bili naš sagovornik i što smo svo vreme posvetili upravo Balaševiću i malo je. Tek ćemo i pričati i govoriti o tome koliko nam je značio. Hvala najlepše. Robert Čoban bio je naš gost ovog jutra.